Pozdrav, ja sam Dunja Stepanović, a vi gledate... Dobrodošli u prvu emisiju Školskog života u realizaciji osnovne škole Lazaka Lazarević, a po ideji nastavnika srpskog jezika Nikole Tanasića. Uživajte u minutima koji slede. Koja su to dešavanja obeležila protekli mesec, koga smo intervjuisali i koja smo mesta posjetili, vidjet ćete nakon kratkih reklama. Ostanite uz nas. Ćao, Luko, šta radiš? Evo, igram se sa loptom. Pravilno bi bilo igrao sa loptom, to je instrumentalno značenje sredstva. Hvala na sugestiji. Baci pet! Kako sam popularna, imam mnogo fanova. Misliš, obožavala sam. Pored spoljašnje lepote, važno je poštovati lepotu srpskog jezika. Dobro. Viktore, tvoje mišljenje u vezi ove knjige je pogrešno. Moje mišljenje u vezi sa ovom knjigom nije pogrešno i potreba da se napiše velikim slovom zato što je mali princ ima književno ime. Pa, treba ti mi za test. Sledi, zavirit ćemo na brojne probe koje se održavaju u našoj školi, a čiji je cilj negovanje i razvijanje različitih talenata. Slede vesti sa terena. Trenutno smo na probi folklora osnovne škole Lazak Lazarević. I upravo razgovaramo sa nastavnicom Milicom Predić. Dobar dan, dobrodošli na našu probu. Tek smo počeli u stvari sa probama. Naša folklorna sekcija je ponovo počela da radi u Lazinoj školi i upravo sada postavljamo jedan splet igara koji ćemo, nadam se, uskoro izvesti i na nekom nastupu. Kakvi su tvoje utisci o sekciji folklornoj? Veoma je lepo. Nastavnica je veoma dobra i jako lepo objašnjava. Hvala. U nastavku koji sledi razgovarali smo sa nastavnicom muzičke kulture Snežanom Ranković-Đerić i zavirili smo na njihovu probu hora. Uživajte. Ovo je hor trećeg razreda osnovne škole u Lazaku Lazarević. Danas nam je prva proba, imali smo audiciju i prvi program koji ćemo pripremati će biti svetosavski program. Nadam se da ćemo uspeti svim našim željama i htenjima. U planu nam je da nastavimo da radimo i da se razvijamo, znači sve do osmog razreda, da budemo jedna prava školska reprezentacija. Ovo su najbolji pevači trenutno u školi, u trećem razredu. Dakle, da napravimo jednu reprezentaciju koja će predstavljati školu i na republičkim takmičenjima. Da smo naučili pesmicu Kad si sreća, ali smo je naučili tako što svi sinhronizovano u isto vreme dajemo određene znake. Da si... Skjetaj ti,
U nastavku emisije sledi razgovor sa nastavnicima i učenicima koji su učesnici dramske sekcije Lazine škole. Dobar dan, ja sam Teodor, ovde smo na dramskoj sekciji, vežbamo tekstove za dramsko veče u osnovnoj školi Laza K. Lazarević u Šapcu. Nas sprema nastavnica Sanja i ja bih svoj mlađe koleginici dao reč. Zdravo svima, ja sam Anđelija, a ovo je Hana. Mi smo novi članovi i pitala bih starije članove koliko su oni dugo ovde. Ja sam Dunja i ja sam ovde od petog razreda, a sada sam osam. Ja sam Javiša, ovde sam od petog razreda, a trenutno sam sedmi. I ja sam Teodor, a mene već znaš, ja sam glumac tu. Ja sam ovde od trećeg, a sada sam šesti. Ja bih htjela da vas pitam koliko dugo traje vaša proba i da li je naporno. Jeste, ali mi uživamo u tome, tako da nam to ne predstavlja problem. A uobičajeno traje prilike sat i po. Ali predstavlja mogu da traje oko dva sata. Nadam se da će se naši novi članovi lepo uklopiti i snaći. Samo se uklopili, ovo je odlično. Slušajte, drugarice Živadinka. Žaka. Zovem Žaka. E sad treba da se vidi drugi snimak, samo da izvideš ispod toga. Žaka, ovo je odlično. Daj, pravilno. Tu je učenica Ana Puzić, nastavnica Jelena, nastavnica Sanja i pedagog Tanja. Kakvi su vam utisci sa prve snimajuće probe? O ne! Zanemela sam. Bože pomozi. Previše sam savršena za ovaj univerzum. Vidimo se na premijer. Alija Savković, 7 časova. A ne! 7 časova pišite sebi. Ja sam došla u 6.45. Dobro, dobro, lijepo. Sa mnom danas u studiju, u rubrici sa nastavnikom na ti, je Svetislav Predić, pomoćnik direktora i nastavnik engleskog jezika. Nastavniče, dobar dan i dobrodošli u emisiju Školskog života. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Pre nego što pređemo na aktuelnu temu, pogledat ćemo kratku najavu koja sledi u prilogu. Uživajte. Ja, ona Gavrilo, ponizam pred Gospodom vam svedočim o događajima mnogo pre vašeg vremena. Čujem, vi to danas zovete 1389. godinu, a duže se meri vreme nego što vi niste. Na kraju svoga životnog puta prihvatih da sačuvam istinu onako kakva jest, kako bi naši potomci saznali šta je prethodilo krvavim događajima 15. juna leta gospodnjeg 6897. godine. Neki zli jezici julepi svedoče kako Turđi Osmanlije zauzeše Srbiju jer je knjez Lazar izgubio bitku, pa čak i da ga je njegov zet Vuk Branković izdao. A nije bilo ni jedno ni drugo, nego je ljudska kob što čovek lako zaboravlja i što mu je za svoje nevolje uvek lakše drugog okriviti. Ponovo smo u studiju, prilog koji smo pogledali izgleda jako mistično i hollywoodski. Nastaniče, odakle ideja za nastanak filma? Možete li mi reći njegov naziv uz kratak opis sadržaja kako bismo zainteresovali naše gledalce? Mnogo pitanje. Ideja za film se rađala jako dugo vremena, u stvari počela je pre nekih 4 ili 5 godina, kada smo završili izvođenje predstave Mali princ, koja je bila u potpunosti na engleskom jeziku. Posle toga smo želi da napravimo jedan iskorak. Sazrijevanje te ideje je trajalo neko vreme, dok prosto ja na neki način nisam došao do zaključka i do definitivne odluke da to bude baš ova tema. Dakle, adaptirana je knjiga Aleksandra Tešića, odnosno trilogija o Milošu Obiliću sa još nekim elementima iz nekih njegovih drugih dela. Ideja je bila da
učenici nauče i o mitologiji slovenskoj i o svojoj istoriji i prosto da uđu u te neki, da kažemo, i svet mašte kroz neki zanimljiv način, njima dopadli i da se prosto osjeti da su deo jednog velikog projekta. Eto, na kraju smo to i uspeli. Šta je bilo drugo pitanje, Beše? Da mi kažete opis sadržaja, kako bismo... Opis sadržaja, pa inicijalno film se zvao Obilić, međutim, s obzirom da smo ubacili neke likove koji nisu možda deo te vremenske linije ili koji su dolazili pre ili posle njega, pa smo malo sve to izmešali, onda smo odlučili da se film ipak ne zove tako, već da se zove Nebeske straže, možda jedan ovako malo abstraktan naziv, ali kada sam davao ovaj taj predlog, u stvari bio sam vođen time da sama tema i sami likovi i čitav taj mit koji se vreme provejava kroz film je upravo ono što je naš narod održao mnogo stotina godina nazad i to su neki mitovi na kojima naš narod živi i danas i opstaje, što je najvažnije, kao nešto što nas sve vreme, kao jedna nevidljiva sila koja nas sve vreme čuva i pazi, održava nas u životu i održava neku volju u stvari da kao narod idemo dalje napred. Da li je bilo poteškoća prilikom snimanja i ko je učestvovao u radu sa vama? Što se tiče poteškoća je svakako bilo, zato što je to bio jedan ogroman projekat u koji je, s obzirom na njegovu veličinu, učestvovao je veoma mali broj ljudi. Nastavnica Jelena Despotović, nastavnica srpskog, i ja smo u stvari izneli najvažniji deo tog projekta. Najveći problem smo imali vezano za taj neki logistički deo, odnosno prevoz učenika sa jednog mesta na drugo, s obzirom da je čitav film sniman na različitim lokacijama. Međutim, sve je to u stvari, sve to prevaziđeno pre svega našom i voljom i željom da na kraju uspemo i da dođemo do nekog našeg konačnog cilja. Kao što ima jedna rečenica u filmu Korak, korak, ali stići ćete do svog cilja. Tako da je to, uspeli smo, ali s obzirom, kažem, na veličinu projekta, očekivali smo da bude poteškoća, mada generalno koliko, s obzirom da je ekipa učenika koji su učestvali u filmu je brala preko 30 učenika, ne od jednom, ne na jednom mestu, ali svi zajedno kada saberemo, plus ovi ostali ljudi koji su učestvali u kreiranju rekvizita, kostime i tako dalje, jedna ovako prilično brojna ekipa, ali eto, mislim da smo uspeli da izguramo. Kostimi su zaista vjerodostojni. Da li ste imali pomoć u njihovom stvaranju? Da, imali smo veliku pomoć u njihovom stvaranju, dakle ideja je bila da ukoliko ne možemo da imamo kostime, onda nećemo ni raditi film u ovakvoj formi, jer u filmu je jako teško nešto sakriti u stvari. Želi smo da koliko god je to u našoj mogućnosti bude autentično. Učiteljica Mirjana Zlatković je pre svega tu iznala najveći deo tog posla. Sa njom smo birali i materijale, obavljali te velike kupovine. To je u stvari, kažem, deo jedne velike produkcije gde se u nekim ozbiljnim filmskim firmama posebni departmani bave određenim delima, pa tako i šivenjem i kostimima. Naša učiteljica je to uradila, naravno, uz našu malu pomoć i naravno uz pomoć koleginice iz hemijske škole u Šapcu, koji su naravno njih tri koje su zajedno sa učenicima doprinjale da ti kostimi budu završeni na vreme i spremni za snimanje. Svi sa nestrpljenjem očekujemo premijeru, zna li se tačan datum i mesto? Da, posle određene polemike na kraju smo ipak odlučili da film bude prikazan u našem Šabačkom bioskopu, jednom jedinom koji mi trenutno imamo. Premijera filma će biti 16. decembra u 17 časova, tako da je to kasnije, imamo ideju pre svega da sam film, pre nego što budemo objavili javno na internetu, da svi mogu da ga besplatno pogledaju. Ideja je da imamo i više projekcija ovde u školi, kako bi što veći broj djece vidio svoje drugare koji su 100% izvarni, odnosno iz tog dela tamo sa terena, i da vidiš šta su oni u stvari to uradili. Za kraj mi je ostalo samo da vam poželim mnogo sreće i uspeha i vidimo se na premijeri 16. decembra. Hvala, vidimo se. Hvala što ste bili moj prvi gost. Hvala tebi. A mi idemo u sljedeću rubriku.
Da se naša škola uređuje iz dana u dan, vidjet ćete u sledećem prilogu, a potom vas očekuje 10 meseca. U toku je uređenje školskog interijera u našoj školi. Nastavnice Nataša Popović i Jelena Stepanović boje vrata, koje imaju lepu motivacionu poruku koja se zove kako? Budi drug. Zdravo svima, ja sam Todor Gavić, učenik 7. razreda Lazire škole i ovog meseca sam na finalu Internet olimpijade osvojio prvu nagradu sa 24 od 25 bodova i za to takmičenje me spremala nastavnica Dragana Maksimović. Sa ponosom ističemo da su dva naša bivša učenika, Saša Lukić i Strahinja Pavlović, predstavnici reprezentacije Republike Srbije u fudbalu. Njima i svim našim momcima poslali smo podršku iz učionice. Pogledajte. Bože, prate ti so spase, od propasti do sad nas, čuj i oca naše glase, i oca nam budi spas. Moćnom rukom vodi brani, budućnosti srpske broj. Bože spasi, Bože hrani, srpske zemlje, srpski rod. Bože spasi, Bože hrani, srpske zemlje, srpski rod. Srbija! Rubrikom Naša priča poželjeli smo da istaknemo značaj humanih dela koje čovjeka čine velikim. Ovo je naša priča. Pored mene je moja drugarica Andreja. Andreja, kakve si donela igračke u biblioteku? Moji sestri na kojima se više ne igramo za decu koje nemaju i koje im trebaju. To je baš humano. To je baš lep gest, Andreja. U poslednjem prilogu današnje emisije otkrivamo talent naše učenice. Uživajte, a mi se vidimo jako brzo u specijalnoj prazničnoj emisiji. Doviđenja! Ja sam Iva Bujanić, idem u 6. razred osnovne škole Laza Kalazarević i sviram flautu u muzičkoj školi Kosta Manojlović u Beogradu. Ja sviram flautu već 5 godina i osvajala sam mnogo nagrada. Jedno koje bi mogla da izvojim za najznačajnije, to je bilo Tahir Kulenović u Valjevu, gde sam bila laureat za svoju kategoriju i laureat za cijelu osnovnu školu. A sada ćete čuti jedan od mojih nastupa.